U Noćnoj mori si između ostalog i upoznao Cro Capa. Uz to ide nekakva posebna priča. Gdje me nađe. Pa šta je bilo s Cro Capom, ajde. Da, Mirko je gostovao, to je bilo nešto prije meča sa Bob Sapom. I on se tako oduševio tim imitacijama, pa me počeo cimat da radim neke transkripte, kako je Mesić izdavao one transkripte. Cro Cap te to traži? Ma da, zezancije. A ne, ima on to, on voli, stvarno voli zezat. Ma on je, joj mene. I onda sam ja nešto njemu nasnimavao, pa onda kao Mesić njega komentira, vamo tamo, on je to puštao, zbunjivo ljude, zezancije. Pa smo kartali, družili se i tako dalje. I onda me jednom pozvao da idem kod njega u njegovu rodnu kuću u Slavoniji. Prilaka? Da. I tamo je bila jedna fešta i da ja malo tamo zabavim ljude. Ja se koncentriram, idem na neku feštu, na tu janjetinu. Da. Sad se ja spremam u glavi šta ću ja tamo govorit, nastup, vamo tamo, a on to meni ko grom iz vedra neba. Slušaj, aj sad ćemo nazvat ovo, spalit ćemo ovog, kog ćemo spalit, čovječe Boži, vrh policije, ja. Muljam. Ne, Cro Cap ima tu, on voli te. Znaš, on to sve meni brzinski, gurne me u vatru, ja rekao, Mirko, šta ti, kaj daj, slušaj, to vamo tamo gore dok sam ja povezao šta je, gdje je bilo. I ništa, zovem ja sad tog pomoćnika ministra unutarnjih poslova. Dobar dan, gospodine Janiću, da, rekao ured predsjednika, izmislio ja neko ime, rekao ostanite pri liniji, spojit ću vas s predsjednikom, čovjek se javlja, neću sad poslije ću imitirati. I ja njega pozovem na red, da šta je to bilo, gore dole, meni se počne ispričavati, gospodine predsjedniče, me je žao, to vidjet ćemo, i tako dalje, i sad završi taj razgovor i onda ga Mirko nazove i kaže, ba čuto ti je, nisam onda baš bio toliko poznan, znači još je mogao proći taj burek. Kaže, to ti je ovaj imitator, ako si ga gledao na televiziji, kaže, joj, što me zavalio. Kaže, Mirkova, kog bi sad mogli dalje? Kaže, pa ajmo ovoga načelnika ATE Lučko, Antidariške. Ja rekao, Mirko, pa jesi lud čovjek, pa kuću njega, kaže, ma daj predsjedniče, kaže, to će biti štos kad dođeš u Lučko, svi će se smijat. Ja kažem, da, bit će štos kad uzmu one mokre novine, pa mene po bubrezi. Ovo se šalim. Ja rekao, Mirko, daj... Cro Cap uživo, a? Ovaj crkava je. Rekao, Mirko, daj, nazovi ljude, reci da je zezancija. Ma kaj, pusti predsjedniče, nek se malo loži. I sada, ništa, prođe par dana, vidim ja nekakav broj mene zove, a kako mene ovako ljudi često zovu za neke gaže, svadbe, krstitke, rekao ja, ali neko zove vjerojatno za neku gažu i to, još vidim neki službeni broj, rekao neka firma, bit će koga rada. Da. Kad se meni javlja onako čovjek, muški glas, balkanski špijun. Dobar dan, jeste vi gospodin Denis Bašić, onaj što na televiziji imitirate Mesića? Rekao, jesam, ja sam Josip Ćelić ovdje. Izvolite, gospodine. Kaže, trebao bi s vama nešto ozbiljno porazgovarati. Pa rekao, tu sam, recite. Da. Ne, morali bi se naći ovako, ne, preko telefona. Znate, ja nisam u Zagrebu. Ne, rekao, morali bi se naći, dođite do mene. Kažem, pa nije mi sad zgodno doći. Kažem, nema problema, poslije ću ja dečke po vas. Ti dečke svat po mene. Kažem, nisam ja u Zagrebu, ja sam vam na putu, znate, ali ja ću se javiti za 1-2 tjedna vama. Ja ću pamtiti ovaj broj. Molim vas, čim dođete, javite mi se. Ja sam bio jasan. Jasno, gospodine Ćeliću. Rekao, majko, mila, sad kontam jedan zvat Mirka, ozbiljan problem. A meni sine u glavi Mirko je dobar imitator. Da, je. On je dobar imitator, a ima mozak ovako ko ja, gluposti mu pada na pamet. Rekao je da ja provjerit broj. Ja vidim, to je njegov službeni mobitel od Cukija, onaj Zvonimir Security. A, rekao, ti to mene Mirko pališ.